Budovu grad imamo gradilište. Koji su oni da kažu? Imamo, prave se zgrade, prave se bilo šta što se radi, uređuje se, evo, pravljen je ovaj bazen gradski, bila je tabla, izvođač radova, projekat, odgovoran, neodgovoran ili šta već, tako stoji. Svuda ima, ovde nema. Evo, pogledajte, ako ima, ja grešim, ali mislim da nema. Mi to tražimo, da budemo transparentni. Žak cement, dva žaka, kubi krizla. To je u redu, treba da se napiše tamo na taj sajt mesna zajednica. Treba se tamo ništa ne piše. Mi tamo nemamo prava ništa da napišemo. A ko je predsednik? Pa, Boban... Poznajete predsednika? Da, da, naravno. Pričali smo malo pre. Mi smo bili na dogovor. Govorimo da on dođe da se sazove sastanak. Mi smo se sabrali ovamo 20 čoveka, 30, ne znam koliko je bilo. Nismo se... Dobro, ja ne mogu da verujem da ste vi protiv dečijeg igrališta. Ne, nikako. Ali samo za određivanje prioriteta. A ko treba da donese odluku? Pa valjda savet mesne zajednice i meštani ovog naselja. Bi trebalo da bude. Pa sastanak je bio. Da je bio, ja sam bio prisutan kad je bio, kad je donesena odluka. Oni nisu bili to. Kad je vidio da... Ama mi smo dogovorili još jedan sastanak. E, to je drugo, ako ste vidio... Evo, malo pre nam je predsednik mesne zajednice obećao da će da se organizuje sednica, da će svi da budu obavešteni i da ćemo da raspravimo o pitanjima, pošto je 2023. već prošla, da raspravljamo o pitanjima za 2024. Da nam kaže, imamo, da li su nam toliko novca, upotrebljava se za to, to i to, mi da kažemo možemo li da pojurimo, da potražimo još, da se sredi, da se čisti, da se radi, da vidimo o čemu se tu radi, a ne samo dođu, radimo. Ovo je veliko naselje, jeste da sad ulagali u nešto da se radi? To je preko 1500 stanovnika garantovano. Da, a jeste nešto, neki samodoprinos, nešto davali za nešto? Ja se slažem ako je za taj kanal svi će da duji samodoprinos, ali treba se, znači, organizuje, a ne da se... ovako, na primjer, 50 čoveka organizuje, nego treba da se organizuje mesna zajednica na čelu sa predsednikom. Predsednik mesne zajednice je obećao malo pre, da se potpišemo svi, da učestvujemo ako treba i samodoprinos. A je bio neko od službenih lica? Kad? Da, bio je predsednik mesne zajednice. Ne, a iz grada? Bili su neki inspektori iz komunalne, valjda. Još neko? Bili su, problem je rešen, mi smo zustavili samo zbog toga da dođu da kažu šta se ovde radi, da nam pokažu papir. Nisu nam pokazali, ali opet, ajde, nema veze, nismo došli da se svađamo. Došli smo do dogovora nekog, opet će se zovemo sastanak, pa će... Je li bio još nekog? Bio je predsednik mesne zajednice i mi građani. A sa druge strane, da tako kažem? Sa druge strane, koje je druge strane? Pa gradske... Pa bili su, kažem, ovaj, inspekcije i to je to. Nije. Dva, tri inspektora i onaj jedan, ne znam čime se bavi. Ko? Pa ne znam kako se zove, kako se zove. Tošević. Ko? Tošević. Ne, on čovjek korektan, ništa ne... Nije ništa tu sporno. Samo smo došli do dogovora da to što tražimo, to i dobijemo. Transparentnost, sednicu, mesne zajednice. Ljudi, radi se to, to i to, imamo na račun toliko pare, hoćemo ovo, gde da vidimo ko će pravimo s te pare, možda pravi neke fontane i crkve i gluposti, a da se to nikog ništa ne pita. No dobro, to je normalno. Sad ispade, nema da budu fontane, nema da bude ništa, samo će budu kontejner igrište. Mislim, mi volimo... Ništa ne sporimo, sve je to u redu. Ali evo, snimite kanal koliko je urasali travu. Dva puta su ga čistili... Ove mašine nešto koštaju, sigurno. Znači, nisu isisali prsni gorivo ni zemlju. Čistili su kanal, pa se izraste trava. To ili treba se betonira, Mi smo tije koji nudimo rešenja, ali valjda ima nekoj pametan koji može da kaže rešenje za sve to. A komunalac radi? Da se spremimo i da svi dogovorimo potrebno. Komunalac, vidim da to radi sad. Komunalac radi, bila je komunalna inspekcija, ja sam lično tražio da mi pokažu papir, oni mi kažu to radi grad, ne treba nam papir, samo ravnjamo. Ja mislim da treba da se zna šta se radi, ravnjanje i nasipovanje, to nešto košta. Samo tražimo da mi uopšte znamo ko se to pravi, koji hoće da napravi i da se dogovori. To treba da se informisanje reši, znači ili oglasna tabla... Pa ne, ali ja sam došao zato što su me vaše komšije zvali. I on ne bi znao da me nisu zvali komšije. Onda mi vas nismo zvali, to je činjenica. Tu neko od vas, pa u nedelji u Rogozi. Ne znam, ja nisam čuo. U suštini...
Uglavnom, sve se može rešiti, samo treba dogovor. Pa dobro, ja. Posle ovog događaja od jutros, mi smo s predsednikom mesne zajednice postigli dogovor. Nadamo se da će on to da ispoštuje. Mi ćemo s naše strane 100% to da ispoštujemo. Da se organizuje sednica, obaveste ljudi, pa da razgovaramo.